Dobrodošli na kineski sajam motora u Beogradu. Ducati ove godine, ja iskreno da čekam, ne znam, nadam se da će... Bukvalno... Rekao da je mlada, znači šta mi je čudno malo? Pa ove godine... Modela, neki lokal. Ducati ove godine nije sa nama na sajmu, ali tu je Panigale V4 za 2025. godinu. Ja sam pokrio u udvojenom videu, ako ćete vidite prezentaciju ovog motora, ali meni je ovo sam vrh, da kažem, tehnologije, par nekih zamerki ima, mislim to je smiješno, ali to je ovaj swing arm koji je zamijenjen, sad s druge strane vidi se isto, a ranije sam više voleo kod Ducatije kad je otvoren ceo točak. Dodatno šta mi se na primjer na novom Panigale ne sviđa što je nekako čitav crven, blendovan, iako to izgleda lepo, Ducati je crven, Ducati je Ferrari, ali po mom mišljenju je lepše da malo ima neki kontrast, kao recimo Multistrada što ima kontrast na crnu boju. Uglavnom, na kraju klipa ćete gledati šta nam to Ducati nudi u novom salonu, gdje se lozi novi Ducati salon, a ovdje na sajmu ste mogli da vidite samo Panigale novi, što uopšte nije mala stvar. Kad smo kod Yamahe i Yamahinog štanda, ovaj motor je izazvao najviše pažnje. To je MT-07 novi, kao što vidite nema ručicu kvačila sa automatskim menjačem. Ja iskreno da čekam da mi Barel da priliku da testiram ovo vozilo, zanima me kako su to rešili na MT-07 modelu, zato što on ima malo, da kažem, teži taj, da kažem, mod kvačila, što mi se dodatno sviđa, kvalitet mi deluje da je dosta poboljšan, posebno Corman komande, TFT ekran, to mi baš deluje kvalitetnije u odnosu na raniji MT, a što se tiče drugih stvari, da imaš i tempomat, brate, za ovu cenu. Koliko beše ovaj motor? 8700 s popustom. Mislim da je to dobra ponuda za ovu kategoriju, sigurno. Mislim, pogotovo sa automatskim menjačom, uporedit ću ga sa ondom NC. Onda NC ti je taj neki, da kažem, konkurent, ali u principu MT ja mislim da je jači i zanimljiviji. Tu je naravno MT-09 SP koji je predstavljen i ranije. MT-09 ste imali priliku da gledate premijerno prošle godine kad je predstavljen na mom kanalu. Ali ono od noviteta, to su 4 nova modela kod Yamahe za 2025. godinu. Tenere, Rally, Tracer, potpuno novi redizajniran i Yamaha R9, tako da ajmo da vidimo prvo Tracer. Meni je bio na slike katastrofa, ali kad sam ga vidio uživo mi deluje baš moćno. Oni su na slike dali fokus nekako za vas svetla, koja su mi čini mi se kao delovalo da su uzeli ceo, da kažem, taj izgled, ali meni se uživo baš sviđa kako izgleda. Deluje moćno, unapredili su mnogo stvari, to mi se sviđa. Ne znam da li su udobnost i sedište menjali, znam da su neki ljudi žalili malo na duže ture da je neudoban, ali ovako mi sviđa kako je, da kažem, masivan i koliko dobro izgleda. Naravno, kao kod svih novih Yamahinih modela, popravili su Corman, zamijenili su display, ranije Tracer je imao neki 2 ekrana display, ovaj mi deluje baš kvalitetno. Šta mi je čudno malo za GT model, to jest GT Plus dolazi samo sa YMT. To znači automatskim onim menjačem, što je, nemam pojma, čudno, možda neko ne voli to, možda neko voli, ali u principu oni vjerovatno hoće da olakšaju ljudima kako voze motor. Meni se ova crvena boja najviše sviđa, inače dolazi u crnoj i nekoj sivoj boji, ne znam šta vi mislite, ali to je Tracer novi. Ovdje ćemo kratko se osvrnemo na Rally Teneru, koja po mom mišljenju izgleda fantazije, pogotovo u ovoj plavoj boji, baš je brutalna. I ove felne zlatne. Brembo deluje da su pojačali malo diskove napred, ili grešim, ali baš je zanimljiv motor. Rekli su također su poboljšali menjač na ovom novom 2025 modelu, a ono što je novo još kod ovog modela, to su ova svetlosna grupa. Ranije su bili kružići, sad su kao linije, mislim, nemam pojma, da vam nisam rekao, ne znam da li biste primijetili da se to promijenilo u odnosu na prošlogodišnji model. Yamaha R9, kao što vidite, ima mašnicu, dovezli su je premijerno iz poplavljene Valencije sa testa, ako se ne varam, jesam u pravu? Da, imam dosta informacija. Uglavnom R9, prednji deo, mnogo mi je nešto agresivan, ali zanimljiv, to mi se sviđa. Šta mi se dodatno sviđa, što ima naravno ovaj CP3 motor i sve to, ali prvi utisak je da je ogroman, brate. Deluje bukvalno kao hiljadarka nekad, deluje po masivnosti rezervoara, po Cormanu. Kažu da je položaj sedenja malo prirodniji u odnosu na, recimo, R6,
R6 je dosta agresivniji, ali kvalitet mi deluje baš zanimljivo na ovom motoru, tako da, ne znam, nadam se da će Barrel da registruje jedan i da mi da na test, pa ćemo da prenesemo malo više detalja. Od Royal Enfielda ove godine smo dobili 2 nova modela, Guerrilla 450 je stigla ranije, ali po mom mišljenju ovaj Bear je zanimljiviji. Uglavnom, na Bear, i pošto sam i često sedeo, ja mislim da mogu da sednem ponovo. Bear 650 mi je baš cool, deluje prilično teško, ali kvalitet izrade mi je cool i mislim da je ovo super motor da voziš malo kao ono, ako hoćeš neki scrambler izgled i po gradu i to, tako da baš mi sviđa kako izgleda i voleo bi da vozim neki ovakav, čisto da ga testiram, da vidim kako se to vozi, tako da dosta je veći od Guerrille. Na primjer, Guerrilla mi se mnogo svidjela ovako na izgled, vidjet ćete posle žut motor lep, isto predstavljen ove godine. Ovdje je pored i ovaj Classic i ovo je, mislim, jako deluje ultra staro, to je novi model. On je predstavljen za ljubitelje baš klasik motora. Guerrilla mi je top, ali ona je dosta, čini mi se, manja, a evo, mislim, sad ću da sednem na njega pa ćete vidjeti bukvalno taj isčaj. Previše. Evo. Ja sam inače nekad radila ovdje do skoro, tako da možete mi firma Trion Motors, da, zastupa Harley Davidson Royal Enfield. Da znate ljudi, 9. 10. maj, a možete testirate Harley, morat ćete sign upujete itd. Tako da, i to uradite na vreme jer će biti velika gužva, tako da... Reci mi, kako se čini sajem? Pa ljudi kažu da je prilično siromašno, ja to ne mogu da kažem, meni je fenomenalno, posebno... +1, slažem se. Da, ekstra mi je i svidjeli su mi se ovi automobili, ovo Kinezi što izbacuju, toliko da okej mi je sajem skroz. Evo ja svaki dan dolazim i nisam se smorila. Da, jer ti baš voziš Fat Boya, ja sam sad ušao u Harley materiju. Da. Kako si zadovoljna s njim? Kako voziš ti ono, brate, ono je 300 kila? Vidim, vozim lepo, ali mi je jako veliki problem kad treba da se okrenem u mestu ili kad treba da idem u rikverc. Molim ljude na ulici da mi pomognu, me poguraju unazad jer kao šta da radim. Ali inače ja Harley obožavam stvarno, tako da baš mi je drago da si testirao malo da zajedno razbijamo predrasude. Ja sam se navukao. Navukao sam se na taj zvuk i sve baš je... Ovdje imam pitanje za tebe. Uglavnom ljudi kažu kad probaš Harley, a to je stvarno nešto drugačije, nešto posebno, ja sam bila u fazonu, ma šta pričaju ovi ljudi, šta ima da bude tu posebno i drugačije. Da li se ti slažeš s tim? Slažem se, ali bih rekao za, na primjer, 48 je po meni ono baš predstavljanje pravo Harley. Jest. Znači, bukvalno ta mašina, njihov V2, čuveni zvuk, to. Ali, na primjer, Sportster S i Iron, da sam probao njih prvo, ne bi se možda toliko oduševio. Ne, Sportster S meni i nije Harley. Stali smo kod Guerrille i vidjeli smo Ivu, Harleyjeva devojka ili dupla puna podcast. Htio sam da vam pokažem visinu u poređenju sa Bearom 650, tako da čisto da probam da sednem. Znači, ovo je više kao neki Triumph Scramble 400, ta neka varijanta, s tim što je dosta jeftiniji i iskreno skroz je cool. I mislim da je upadljiv, zanimljiv, mala mana, mislim kao i svi, 400 je jednocilindraž, tako da pitanje je koliko ima vibracija kad se vozi, ali ovako deluje. Ako je jedan cilindar, kako? Pa čuje se to okej. To imaju jednocilindraž, lep zvuk, ali dinam, ja sam ga vozio, ove jednocilindraše, mana im je kad voziš lupam autoput preko 100, tresi se malo korman, tresu se vozastari zato što ima dosta vibracija, jedan cilindar, Mislim da je tu i novi Himalayan, tako da to je nešto čini mi se od novih ovih motora. To je na primjer isto budget buy, recimo kad je u pitanju adventure segment, ali na primjer Himalayan je tu konkurent sa kategorijom CF Moto, tako da sad je u fazonu da li ćeš veruješ Royal Enfield ili CF Moto, nemam pojma, ja bih verovao jednom i drugom, oba bi kupio. Pa ljudi, CF Moto štand i šta je novo od CF Moto? 700 MT, to ti je neki, da kažem, touring, adventure motor, malo povoljnija varijanta od 800 MT-a, mislim, u stvari ne malo, 2000 eura povoljnija, što je cool. I ajde vidimo šta su oni to napravili. Imate recenziju kod kolege Šoneta, on je to pokrio pošto je on njihov zvanični predstavnik, ali mogu ti kažem ovo deluje okej. Mislim deluje okej, deluje skroz pošteno, ima podesivo vešanje naprijed, baš mali ekran ima, to mi se ne sviđa. Pao mi je korman. Ok, pomera se volan ljudi, šta se meni malo ne sviđa što je mali ekran, ali ovo kao motor i kvalitet mi deluje baš cool, brate, i sedište, udobnost. To je novo od njih, tamo ćemo snimimo onaj 800 MTX, Sportaci 675 SR, to su isto novi motori predstavljanja CF Moto,
uživo izgledaju dobro, izgledaju kvalitetno. Aj, probat ću na njega da stanem. Ovo ti je nešto reda veličine između 400 i 600 kubika. Položaj sjedenja, sportski. Mnogo si blizu rezervoara, to mi se ne sviđa. Toliko. Ali ovako završna obrada i to deluje baš cool. Trocilindraš je, lep zvuk ima, tako da to je, da kažem, zanimljivo i mnogo lepo izgleda, ovako atraktivno, tako da za mlađu publiku što voli sportske motore, mislim da je ovo baš dobra ponuda i da bi ovo možda pre kupio, mada ne znam, nego neki polovan R6 zbog sigurnosnih stvari. I 800 MTX. Ovaj mi motor zanima uživo kako izgleda zanimljivo, ali pazi kako su zanimljivo rešili, ovdje im je rezervoar. Da. Znači, bukvalno ide odozgo tu, ja ne znam koliko je njemu kapacitet rezervoara, ali baš deluje cool. I sednut ćemo na njega, a ovaj plavi mi se više sviđa, tako da možemo na njega možete. Pa dobro, sediš kao na nekom adventure motoru, ovdje za razliku od onog 700 MT-a dosta je veći ekran. Kvalitet obrade je super, tempomat dođe, podesivo vešanje potpuno, za razliku od onog, ja mislim, prethodnog modela i ovdje na ovom modelu volan se ne pomera. Da probamo da ga obalimo, ne možemo, ovaj nije podignut. Ne znam, moćno izgleda, tako da nadam se da će bude prilike da ga provozamo i testiramo. Ne možemo čak ovdje ni u mjestu da ga pomerimo, tako da ne mogu da znam koliko je težak, ali mogu da kažem da baš dobro izgleda. Tako da to je novo od CF Moto. Pa ljudi, danas da pitamo ove mlade lepe devojke koje rade na sajmu, par zanimljivih pitanja, pre svega da li voze motor i ako ne voze, da li bi voljeli naučiti da voze motor, krenut ćemo od tebe možda. Ćao, pa iskreno ja ne vozim motor, ali bi baš voljela, pošto kao volim brzu vožnju i to, malo nekad jeste strašno, pošto poznajem dosta ljudi koji su imali nesreće, ali ovako bih voljela, iskreno. Top, a ili mi još neki favorit koji ti se motor sviđa, koji bi voljela voziš? Pa iskreno ja se ne razumem u motore baš uopšte, ali kao ovako kad izgledaju ovako brzo i kad su nabučeni, meni je to najbolje, iskreno. Top, znači neki sportak. Da. A ti imaš interesovanje oko motora ili? Iskreno ne. Ja najviše volim da sam suvozač, bilo to auto, motor, šta god, tako da ne, definitivno ne. A što se tiče koji mi je najomiljeniji, da kažem neki tip, pa ja iskreno skroz suprotno nego ona, ja volim neki old school fazon, kao što ćete možda kasnije snimiti tamo. Tako da, neki retro fazon, definitivno. Top, super. Recite mi, ova 2 dana je bio pakao na sajmu, ja zato namjerno snimam danas, zato što da kažem da može da se snimi nešto zbog gužve, ali mene zanima kako se zove, šta je nešto najsmiješnije da mi ispričate u ova 2 dana što ste dobili kao pitanje ili komentar od posetilaca na sajmu. Ja to kažem da smo dobile 1000 dinara svaki put kad smo čule, jel idete vas dve uz motor? Bukvalno, ja mislim troduplu dnevnicu bi dobila nego sad, tako da... 5 minuta pre nego što ste vi došli nam je došao jedan čovjek, a jel idete vi gratis? Rumu neki tamo. Pakao. Nije. Verujte mi, čuli smo istu foru 100 puta u ova 3-4 dana. Kao da ne bude odbijen, sjeća se onog juče. Kao, jel ide i gornji deo? Kao misleći na nas, naravno. Mi kažemo ne. Pa ne, misli se na majicu. Znaš kao... Ja. S majicu. Na Moto Guzzi štandu prošle godine na sajmu nismo vidjeli ni Mandello, ni Stelvio. Tako da to su prošlogodišnji realno modeli, ali u suštini trebalo bi da ih snimimo. Pre svega moram da pohvalim kvalitet, da kažem, ovih motora, kvalitet završne i obrade, sve na ovom motoru i kad sam ga video prvi put mi deluje baš top, tako da i za razliku od Panigale koji je sklonio swing arm, Moto Guzzi je to ostavio, ima ovaj, kako se zove, čist točak pozadi, ima ove moćne motore koji su ovako raspoređeni sa strane. U principu to može da bude sigurno pakao kad je leto, kad je toplo, ali ovako završena obrada i sviđa mi se ovo sedište, pazi kako ide, znači bukvalno imaš prostora da se šetaš po njemu. I još jedna sitnica koju sam primijetio, to redko možda ko gleda, ali bukvalno kvalitet plastike. Znači evo ti pokušavaš, ne možeš da pomeriš to, znaš, za razliku od nekih motora gde volan padne. Stelvio mi isto zanimljiv, možemo da sedemo na Stelvija,
u stvari ja ću sedem i ne jedan i drugi, zato što hoću da meni ostane da vidim kako mi izgleda ovaj motor. Pošto ovo mi deluje za mene taman iskroz cool. Tako da Stelvio je neka ta varijanta Sport Touring, ima on električni podizač i zaštite za vetra i ima krila. I ona se otvaraju nakon brzine veće od 70 km/h. Tako da zanimljiv motor, nadamo se da ćemo da ga vozimo. Stelvio ima i tu par motora koji su Special Edition Naked i koji se meni mnogo sviđaju, baš dobro izgledaju, ali to su više, da kažem, neke specijalne editione, recimo V7 njihovog modela, što je cool, kovalite neke retro motore. Možemo na Stelvio da setnemo da vidimo kako on izgleda. Znaš šta je fora, napravit ću Stelvio poređenje recimo sa onim CF Moto 800 MTX i ovim drugim adventure modelima. U principu, deluje za neki 20% možda kvalitetniji, po svim možda parametrima. To mi deluje i sviđa mi se naravno što ima mnogo nekako moćnije izgleda sa tim motorima, svetlosna grupa i sve to je sad stvar ukusa šta se kom sviđa što se tiče izgleda, ali ovako po kvalitetu mi deluje naravno malo bolje, osim recimo TFT ekrana koji je ovdje kao na neki, brate, 450 MT ili šta god, nije, 450 MT ima bolji displej. To mi se ne sviđa, nemamo ključ da okrenemo kontakt, da vidimo kako to izgleda, ali ovako deluje zanimljivo i skroz okej. Voleo bi da ga provozam, zato što jedno je izgled, drugo je vožnja. Sad ovamo ni nema nešto mnogo zanimljivih stvari. Od desne strane ova peda i QJ motor i brate ovamo neki prave grand žurku, šta je ovo brate? Može slika? Može naravno. Video će biti 10 sati ako budemo pokrivali opremu, uglavnom ima dosta opreme, ali ono što sam dobio kao komentar od ljudi, čao. Kako je? Evo super, ti? Može naravno. Kako se zove, ono što sam dobio kao komentar od ljudi je da iako ima dosta opreme izloženo, dosta veličina nema, to je pod jedan. Pod dva je nema, na primjer, specifičnih stvari, recimo ako neko traži kožne rukavice, ako neko traži Cafe Racer stil itd. Od kaciga šta je novo stiglo u Srbiji, to je ovaj Rurok. Ja sam juče probao kacigu, ja sam realno prvi put čuo za njih, ali deluju skroz ok. Meni se, na primjer, za snimanje ne sviđaju zato što izgledaju mnogo dobro kad ih staviš. Ali, na primjer, meni za kacigu ne odgovara ovo, ne mogu staviti kameru tu. To mi je malo, ali ovo koji izgledaju mladalački i moćno i to. Dolazimo u Kinu. Ne znam, pričam kineski, ali znam da je stigao novi Vogue 625 DSX, tako da mislim da će to od svih motora koje smo do sad vidjeli možda biti prvi motor koji će nam daju da upalimo. Poslije pređemo na bendu, a sad možemo da snimimo 625X koji je inače naslednik 525X modela i daje se malo više, da kažem, snage i energije u odnosu na taj model. Ajde sednemo da vidimo kako on izgleda u odnosu na, recimo, konkurenciju. Opet ćemo pravimo poređenje sa MTX-om, sa ovim Mandelom itd. Sad ćemo da ga upalimo, ljudi. Znači, čisto da ljudi vide, znači on ima ovaj backlight switch, isto, recimo, koriste neki premium brendovi, ali sad većina kineskih. Čak i Benelli, ja mislim 702X ima to. Ekran ima neke čudne boje, ali mislim da je i ovako na ovom anti-glaru solidno vidljiv. Ali ajde da probamo da ga upalimo. Samo da vidimo da li moramo dignemo štender ili ne. Ne moramo. Mislim, zvuk ne očekujte, naravno, fabrički utišanje. Ali nije samo to poente, meni se sviđa kako radi. Radi, to sam rekao ovome dečku što radi ovdje. Gasi to tamo! Meni sviđa kako mirno radi ovaj motor. Bukvalno me podsjeća na Hondi, neki Parallel Twin. Ne znam koliko će bude kvalitetan i to, ali verovatno ima dobru podršku, to je bitno, ali mene zanima kako se ovo vozi. Tako da, ako nisam pogrešno skapirao, bit će uskoro test vozilo i ja se nadam da ćemo dobijemo. Ono da, kvalitet mi se iskreno sviđa, ovako deluje skroz cool, viljuške su podesive, vešanje ovako u mestu, deluje da to radi ok, imamo od ove vožnje, ABS, traction control on off, zvuk, brate, kao neki Hondin Parallel Twin, tako da baš zanimljiv, tako da hvala momcima iz Vogue-a koji su nam dali priliku da sednemo i da upalimo prvi motor na samim. Izvolite ključeve, gospodine, da li
ljudi mogu da testiraju ovo vozilo, kada i gde? Pozdrav tebi i pozdrav svim pratiocima Motodnevnika. Svi znači, koji gledate ovo možete doći testirati nas novi premijerno predstavljeni vođ 625 DSX u salonu ATV Nautike Svetoliki Nikačević 1 autoput za Zagreb. Znači pozivam vas da probate i ovaj izuzetan motocikl kao i sve naše druge vođ poznate motocikle. Hvala ti, a reci mi, da li su testovi ograničeni vremenski ili neko može dođe, brate, uzme jedan dan da se izvoza ljudski i da ga vrati? Za takvu ljudsku vožnju potreban je dogovor i neka, da kažem, saglasnost naša, ali uglavnom vožnje su ono pola sata, 15 minuta, 20 minuta, koliko je kome dogovor, čisto da osjete motocikle i tako dalje, jesu registrovani, naravno, ne puštam neregistrovani saobraćaj, ali potreban je dogovor za tako nešto. Hvala ti, brate, hvala ti što si nam dao priliku da ga upalimo i da prikažemo ljudima. Nismo mnogo pričali oko starih modela, ali imate njihov salon, imate ljude koji su komunikativni, ovako super, pošteni, fini, možete pričati s njima sve što vas zanima. Tako je, samo usput što ćete čuti od njega na kraju je like, share i subscribe. Ovdje da snimimo novitet Made in China, što kaže Donald Trump. A šta je to stiglo, da kažem, iz Kine? To su Benda chopperi, koji su dosta atraktivni i koji po jučerašnjim informacijama znam su rasprodati. Verovali ili ne? Da. Pa rasprodati zato što su imali bukvalno 2 komada. Da. Tako da, bukvalno stiglo je par komada od svakih, da kažem, sljedeća tura valjda stiže u junu, ali Napoleon Bob prodat, LFC 700, meni se sviđa ovaj motor, došao sam pre svega njega da vidim, izgledom je 10 od 10, kvalitetom me nije oduševio nešto specijalno, zato što, ne znam, nešto mi nije delovalo to baš toliko kvalitetno, solidno je, ali nemam pojma, 4 od 10 bih rekao da je kvalitet pre vožnje. Boga pitaj kako se ovo vozi, tako da mislim da se vozi ok, neću da kritikujem ništa, ali kako se zove, bi voleo da provozam. Ono što mi se svidjelo, ne znam, ali ima Chinchilla 500. Ona mi je bila još malo, da kažem, lepša od ovo, kako se zove, Napoleon Boba, zato što ova zlatna, mislim, meni sad subjektivni osjećaj na ovom motoru mi je kinesko zlatno. Znači nije zlato, nego bukvalno vidiš kao da je bronza i zlato, nešto mi nije to, a ovaj mi je srebrn, crn, moćno deluje, iako je to ista mašina, isti displej, malo drugačiji volan, ali bukvalno isti motor, plus možeš dvoje da voziš, tako da to je cool. Ovaj LFC 700, na primjer, je njihov hit model, ali meni nevjerovatno zanimljiv zato što ima 4 cilindra, a cruiser je. Tako da to mi je baš zanimljivo. Srećom, dosta motora je prodato, tako da ja mislim da će neko od vlasnika da se javi. Javite se ljudi koji je kupio Bendu da provozamo. A QJ za ovu godinu, koliko sam ja video, nije imao nekih puno predstavljenih modela, osim ovog Sportaka koji je, da kažemo, neka kopija Ducatija. I ja mislim da je ovo ok motor, mislim da je on 4-cilindra, što je super, što znači da će to lepo se čuje. A ovaj motor je uzeo jedan moj drugar. Ja sam dobio komentar od njega, kaže ovaj motor je bolji nego XA9. Ja se i ne bi složio. Jeste dobar, jeste kvalitetan, sviđa mi se što ima više mesta za noge. Evo ja imam 45, pa tiku 44. Recimo na Honda XA9 ovo ne možeš da uradiš. Imaš malo ovdje više mesta. Rekao bi da je 6 od 10, ima dosta funkcionalnosti, ali pogledajte ljudi ove dugmići. Ne znam, meni ovo nešto deluje onako, ali ono što mi, osim dugmića, bih rekao sve da je 9 od 10. Deluje baš kvalitetno, i kočnice, i leva, i zadnja, i korman. Onako, na izgled mi deluje zanimljivo, ali daleko je to, boga mi, još od XA9-a. A dobro, 6000 nov motor, Honda XA9 je 13. Razočarenje za ljubitelje čopera je što nema bukvalno ništa. Ima Indian Scout par modela, ima Grandmaster od Indiana tu izložen i tamo ima 2 Harleya izložena, Harley izložen je Nightster i ne znam, neki Road Glide. Tako da za ljubitelje čopera nema previše motora. Od Triumfa imamo par noviteta. Trident u ovoj žutoj novoj boji meni se baš sviđa. Meni su ovi motori za neko ko je malo manji, znaš, zato što vidiš da je kompaktan, da je sitan, znaš, ali je prelep, ima ovaj 3 cilindra, da kažem, kako se zove, motor, to prelepo radi, prelepo se čuje, kvalitet izrade je baš dobar, kako se zove, jedina zamjerka što ljudi zameraju Triumfu su ovi TFT ekrani, to ljudi bi voljeli nešto da se tu desi, da se upgradeuje, ali... 8,5. Ha? On je 8,5. Pa da, ali on je ovo daleko od svega, što se tiče kvaliteta. I šta je novo je Tiger 800,
Ovo sve ostalo, Daytona, ok, nova boja, to sam već snimio prošle godine. Ovaj Bumblebee koji sam vozio prošle godine na demo dayu, oduševio me. Ovo se bolje vozi nego R6, bukvalno. Baš je fantazija motor. Ovo je nešto novo od Triumfa, to je stariji brat Triumf, da kažem, Tigra 660, izgleda super. Ja sam ih jučer gledao dosta da ih uporedim, da vidim šta je razlika, osim par nekih detalja, ok, jeste jači motor, ovaj ima tempomat, quick shifter, sve fabrički, dosta nekih stvari, ekran je isti, dosta nekih stvari isto, tako da nemam pojma, ako vam ne treba mnogo više snage, 660 je više nego dovoljno, ali opet ako hoćete više snage, a nećete da dajete par recimo za Tracer 9, ovo je na primjer odličan motor. A kod BMW-a idemo dalje da vidimo šta ima tamo novo. Meni šta je privuklo pažnju, to je ovaj leteći S1000R sa krilima, mislim nije baš leteći, ali vidjet ćete sad krila i ovaj M1000R Naked. Oba motora koštaju preko 30.000 eura, ali čisto da vidite kako izgledaju. Svi su se tu, da kažem, nekako i slikavali pored njih, juče je bilo baš dosta posećeno. Meni se ovaj Naked više sviđa, ali prati taj dizajn, svi prate dizajn koliko god hoće, ko nek se naljuti, ali prate dizajn Street Fighter Ducatije. To je taj dva fara napred i za sad niko to ne radi bolje od njih, ali sve ovo, da kažem, mogu kažem, dobro izgleda. 30.000 eura da daš za Naked motor, ne znam, treba da imaš baš mnogo para u životu, ali izgleda motor brutalno. Realno, ne znam, ovdje je sve 10 od 10. Od novih modela tu su i ovi R12 kruzeri koji su zamenili R9T model, kod ovaj motor je baš zanimljiv za neku gradsku vožnju, za kruziranje, kuliranje, šta god. Ovo je sad highlight Hondinog predstavljanja u odnosu na prošlu godinu gdje je bila Africa Twin, baš nabuđena Adventure Sport i Transalp sa svim koferima. Ove godine im je Focus XADE. Svi će reći ok, gdje je Afrika, gdje je šta, ali ovo je motor, brate, koji ja znam da prodaju pod, ne znam, 20-30 godišnje samo u pazaru. Tako da popularan je motor, svi ga vole, svi ga žele, meni je lijep, ali po mom mišljenju ne opravdava cenu 14.000 eura. Bukvalno pričao sam s nekim ljudima koji su ranije radili u Hondi, i recimo bukvalno ovo ti je nabuđeni Honda NC, a recimo Honda NC ti košta 8.000 eura, a ovaj motor ok, jeste atraktivan, jeste drugačiji, ali 14.000, mislim jesu ni svašta lijepo tu Honda, to je kvalitet, to je lijepo urađeno, pazi kako je to sve urađeno kako treba, kvalitetno i na mjestu, ali 14.000 eura ti možeš da kupiš Multistradu V2. Da, ovaj 8S je novi model, to nije predstavljeno bilo prošle godine, to ti je Naked varijanta ovog 8R-a, ja mislim da je ovo neki početnički ili ženski motor fenomenalno. Došli smo, ja mislim, do kraja, obišli smo sve i svašta. Neću više da vas maram, osim još da vam prikažem dva Morbidelija. Kvalitet ovih motora mi je bio nekako za nijansu veći u odnosu na druge, a posebno zamolit ćemo da ih upalimo te motore V2 1000 kubika. Prvo da krenemo s ovim kruzerom koji imaju jednostavne nazive, šifre za GTA. C102V, ovamo je CT102E. No, ajde da sednemo da vidimo kako izgleda na ovom motoru. Dosta ljudi često sedelo na ovaj motor i slikalo se. Sedište nije baš možda najudobnije. Ono što je čudno, ono što mi je čudno za kruzere, malo su ti, brate, bukvalno su dosta podignute noge, trebalo bi da si ti tu negdje, da ti bude opušten položaj, ali ti kad staviš noge ovdje, bukvalno vidiš, to mi je malo čudno, to nemam pojma, ali inače ovako što se tiče kvaliteta izrade, nema tu nešto da škripi, dugmići, sve kvalitetno, ručice, baš zanimljivo izgleda motor, 10.000 eura košta. Lažeš. Ista majica, čekaj da ustanem. Ti imaš Duxija majicu. Carski. Za kraj da snimimo ovaj Morbidelli, kako se zove, ima T100 i T100X. X dolazi sa žičanim felmama, Pirelli Škorpion gume, izgled, vidjet ćete poslije kad dam kontakt, izgleda bukvalno jedan nivo, izgleda oduzgo kao Multistrada i s ovim kljunom posebno, a drugi deo izgleda kao onaj CF Moto 800 MTX, tako da napravili su neki spoj toga, ali ono što je glavna, da kažem, razlika u odnosu na ove druge motore,
je što ovaj motor ima 1000 kubika i ovaj motor u V rasporedu, ja mislim da je pod 80 stepeni, da ovo nije pod 45, šta god, ali uglavnom mnogo se lepo čuje ovaj motor. Vidjeli ste malo pre Voge. Sad, da vidite kako izgleda Morbidelli kad su pali. Nemam pojma, bar su mi boje lepše, to je pod jedan, to mi se sviđa. Sad ovi dugmići, svetla, posle ćemo smisliti svetla naprijed, modovi vožnje, ali ajde da vam pokažem kako se zove, kako se ovo čuje. Da, promijenjaš modove vožnje ovdje, da? Aha, malo je čudan ovaj meni, treba stiskaš gore da menjaš i da setuješ dole. Vidite vi kako se čuje ovaj V2 motor što se meni svidjelo, baš lepo. I to je na 4000 obrtaja, baš dobro se čuje. Znači, ja mogu da zamislim da se ovo baš dobro vozi, tako da ova me ponuda iznenadila. 10.000 eura, koferi, sve živo. Težak jeste sigurno, malo ima 200 i nešto kila, ali zvuk mu je fantazija. Ima grejače ručica, grejače sedišta, tempomat. Ne znam, brat, baš je zanimljiv motor. Rezervoar, šta kaže rezervoar? Garancija 3 godine, 20 litara rezervoar, 265 kila. Sad ne znam, samo da težina sa rezervoarom i svima koji bez rezervoara, to je onda dosta teško. Tako da, sa Morbidellijom ćemo da završimo i da se preselimo u Ducati salonu Novi Beograd, da vidimo tamo šta ima i onda da wrap-upujemo moje iskustvo sa sajma, da vidimo da li su Kinezi pobedili ostale prezentere i pišite mi šta vi mislite u komentarima ispred. Pa ljudi, da pitamo ovdje i ovu lepu devojku koja je ispred ovog prelepog Panigaleja, zanima me da li ona vozi motor i ako vozi, šta vozi, ako ne voziš, da li bi voljela da naučiš da voziš motor? Ne vozim, dobar dan svima. Volela bih, nadam se, dala sam sebi rok 5 godina da kupim motor i da naučim da vozim. Dobro, za 5 godina ćeš da promeniš neki motor, a reci mi šta gledaš da kupiš, šta bi voljela da kupiš? Pa voljela bih ovaj ovdje Kove 510X. To je inače prošlogodišnji model, zato nije u ovom klipu smo snimali samo ove nove. Ništa, želim ti da što pre skupiš pare da kupiš motor i hvala ti na odvojenom vremenu i živi zdravo bilo. Ćao! Ćao! Pozdrav ljudi, nalazimo se ispred novog Ducatijevog salona koji se nalazi na adresi Bulevar Milutina Milankovića 3V i hoćemo da vidimo šta je to Ducati spremio za 2025. godinu, koji su to novi modeli i hoću to da vam prikažem da vidimo šta se tu meni najviše sviđa. Rekli su mi da nisu još otvorili servis i te ostale stvari. Sad su samo prebacili Ducati modele, bit će tu prebačeni Benelli i Kove i sve i svašta i ja se nadam ove godine ću da više njihovih modela da testiram i vozim, a Bože zdravlja možda neki i da kupimo. Idemo u salon da vidimo šta to ima unutra. Šta je Ducati spremio za 2025. godinu? Krenut ćemo od V2S modela koji je, po mom mišljenju, jedan od mojih favorita što se tiče te neke kategorije. Ok, jeste skup, ali šta dobiješ i šta su oni izmenili na ovom motoru, to je fantazija. I naravno imate opciju da uzmete ga u ovoj zelenoj, maslinasto zelenoj boji, ali po mom mišljenju Ducati nije Ducati ako nije crven. Tako da Multistrada V2S, ova crvena je inače i test vozilo, to možete da dođete da testirate. Ja sam bio snimio prošli put kako taj motor izgleda, snimit ću sad neki detalje, ali samo pročitamo specifikacije. 115 konjskih snaga na 10.000 obrtaja, 900 kubika, podesivo sedište, 19 litara rezervoar, modovi vožnje, quick shifter, tempomat, sve živo i ono što je bitno, što je na novoj Multistradi, to je servisni interval koji je sada na 15.000 km ili ti na 2 godine, a podešavanje ventila je tek na 30.000 km. Mislim da je ovo motor za mene realno, brate. Možda nisi trebao da poručujem XSR-a, ali što god. Vidjet ćemo, ne znam, XSR će da mi se sviđa možda, a da ne znam kako ovo ne može da ti se sviđa više. Ovo je top, baš je atraktivan, modelački, znači ovdje imamo u ovoj maslinasto zelenoj boji i baš dobro izgleda. Kod od novih modela imamo ovdje, znači V4 S, RS je stari model, ali V4S, evo da vidite ovdje u poređenju. Kad je crna, delo je manje, ali u suštini masivnije motor malo od Multistrade V2S. To se posebno vidi na crvenoj boji i šta je, ja mislim, velika razlika, bar u izgledu koliko ja mogu da primijetim. Ovdje već krge, na primjer, na V2S-u, nisu toliko izražene kao na V4S-u. I naprijed ima naravno ovaj radar i sve živo. Tako da
na ovo mislim. I ovo baš izgleda moćno. I to u principu može da izlazi toplota malo više, da kažem, i uradili su čitavu aerodinamiku vezanu za hlađenje motora, šta je dobro kod V4, što može da se gase 2 cilindra pozadi da ti pomognu, da kažem, u hlađenju tog motora. Tako da, to je sve fantazija. Samo da vidimo, ovdje ima neka akcija za Monster, Aviator Grey. I ovo, brate, nije uopšte loša ponuda. 12.900 € za ovaj model sa produženom garancijom od 4 godine uz 300 €. I za one koji nisu možda ispratili šta još ima novo u Ducati salonu, ok, da vam prikažem malo kako salon generalno izgleda. Izgleda lijepo, mislim da su završili većinu stvari, ali još neke stvari će sigurno završiti u nekom narednom periodu. I ukoliko niste pratili kad smo bili na prezentaciji novog Panigalea i njega možete da vidite ovdje, a tamo iza možete da vidite još jedan zanimljiv motor. Ali novi Panigale, za razliku od prošlogodišnjeg, najveća razlika je što je sad potpuno crven, skroz, bukvalno i samim swing arms i sa svim. Ok, naravno dosta unapređenja kad je u pitanju motor tehnologije, ali ono što isto bitno je zamenjen ovaj frame pozadi. Ranije, kao što znate, Ducati imao taj single side swing arm, sad ima double side swing arm, koji kaže da ekipa iz Ducatije da to poboljšava dosta vožnju, što ne sumnjam, ali sad kad se prebacimo s druge strane, meni je na neki način izgubio taj, kako se zove, izgled. Lepše je bilo mnogo kad je ceo točak otvoren, ali šta da se radi. Od ostalih modela, tu su scrambleri, tu je sve, ali to je sve prošlogodišnje i nije toliko zanimljivo. Ono što se meni svidjelo su kačketi, tako da možda uzmem kačket, ali da ne bude da sam Ducatista, a nemam Ducati. Ova majica Scrambler mi se baš sviđa, tako da možda i nju kupim. I ovdje, ovo je još jednom super legera. Još nju da snimimo i možemo da idemo dalje. U principu, to bi bilo to za novi Ducatijev salon. Ovaj Scrambler mi se sviđa, brate, baš. Ovo je za pograda, poput Yamaha XSR 700, samo još lepši. Moram da iskoristim priliku da testiram sve ove motore, Bože zdravlja, ali highlight ponude je definitivno Multistrada V2S. Burnout nam je dozvolio da u njihovom lobiju snimimo odjavu. U principu, proći ću sa Dragonom koja mi je inače mnogo pomogla i hvala ti puno 100 puta što si mi bila kamerman, tako da bez nje ne znam kako bi snimio sam sve, morao bi da idemo sam ručno, tako da ako ste uživali u ovom klipu, specijalan aplauz molim vas za Dragonu. Da, hvala. Hteo sam da pričamo šta je bilo najiznimljivije, šta nam je falilo na sajmu, šta nam se svidelo, šta god. Evo, ko će, krenut ću ja prvi. Ako ti je lakše, da ne stvaram ili ćeš ti pravo? Pa, devojke su najaktuelnije. Pa ja mislim, pa uvek. Pa čekaj da kažem ono što muškarce zanima, da. To. Da, stvarno su simpatične i lepo raspoložene. To i meni je delovalo danas pogotovo je dobro, prekjuče je bila baš gužva. Bilo mislim više devojaka na štandovima i sve to, ali danas su bile i komunikativna i skroz okej. I prikladno odevene, što je bitno. To nije, osim osim par. Jedne, da. Okej, osim devojaka, šta je još atraktivno? Da, pa mogli su popusti da budu malo značajniji, tu su malo uštedeli. Šta još, možda je moglo malo više i te opreme da bude, ne znam, to mi negde možda fali. A što se tiče motora, isto mogli bi da imaju malo skromnije cene. Da, neke su i prenaduvane za Srbiju. Ovo ti je akcija, podigrimo cenu, spustimo damo po... Kupili su cene, kupili su formu iz Lidla i Maxije. To. Pa ja mislim okej, čak i, dobro, highlight, kao što ste vidjeli u naslovu klipa, su Kinezi. Kinezi, svuda su Kinezi, popuste daju, prodaju se itd. Što na neki način, ja mislim, najviše govori o našoj kupovnoj moći, znaš. Nemaju svi para, kupe nov neki motor koji hoće i onda kupe zabranjeno voće. Kupe kineski neki motor, šalim se. Htio sam da kažem meni šta je highlight i šta mi je falilo. Highlight mi je, novi Tracer 9 uživo što sam video i Yamaha R9. Yamaha R9 mi baš se nadila kolika je. Uživo kao hiljadarka neka. Od ovih nekih novih motora da me nešto oduševilo. Došao sam bio prevashodno da vidim bendu, baš Kineza, ali kvalitet me nije nešto oduševio, ali za 6.000 € šta očekuješ? Šta mi se još svidio mi se novi Morbidelli, što smo snimili sad na kraju. On mi deluje skroz okej, ali opet s druge strane tu ulaziš već u 10.000 €. 10.000 € nije malo nas, tako da nemam pojma.
što kažeš ti šta je falilo, mislim da opremu nismo detaljno gledali, ima sve i svašta izloženo, ali meni se čini kad oni izlažu na sajem, ne izlažu namenski nekako tu opremu, nego u fazonu donesi sve iz magazina i postavi tu. Znaš, nije u fazonu a šta bi ja voleo da vidim kad je u pitanju opremu, znači evo je enduro segment, ovo ti je za grad, ne znam, ovo si patike, ne znam, ovo su motopatike, ali za grad, na primjer. Znaš, ovo ti ovdje sad dodeš, tražiš, brate, onaj zaposleni će se izgubi dok ti nađe nešto. Tako da to slažem se, falilo je i nemam pojma još nešto da bih spomenuo posebno da mi se nešto svidelo. Honda ima prejaku cenu, XADV, da. Ne znam kada će oni da skontaju i ovi što imaju te maksa da treba da malo spuste loptu, da. Pa mislim da će, sad sam juče dobio informaciju da recimo na Izontes, što su rekli da je kopija XADV-a. Da, sedeo si na njemu. Da, što smo rekli da nije kopija XADV-a, nije to taj kvalitet, naravno, ali sa cenom oni su tipa 6.000 eura nov. 350-400 kubika koliko već ima, ali taj motor, koliko sam ja dobio informaciju, je već prodat 50-100 komada kod nas, rezervisan. Što mislim da će da pomuti konkurenciju i da će ovi veći, da kažem, Yamaha, Honda da razmisle, tako da nemam pojma. Treba da razmišljamo o tome o toj ciljnoj grupi u tim nekim narednim godinama. Isto kao što imamo ljude koji kupuju Dačiju, isto tako imamo kupce koji kupuju, ne znam, Ford Rangera, isto tako one koje, ne znam, voze G klasu ili BMW-a. Prosto ko su ljudi koji kupuju Dačiju, ko su ljudi koji stvaraju brand Dačija, ko su oni koji stvaraju brand BMW-u ili sličnima. Prosto, ali to samo govori onda o kupovnoj moći. Mislim, to nije dobro. To. Zato što gde je kvalitet onda u svemu tome. I ja mislim da je tu više problem kupovna moć, naravno da ljudi imaju veću kupovnu moć. Kupovali bi se bolji motore, ali it is what it is. Da, teo sam da te pitam, voziš li motor, šta voziš i šta bi kupila da ne imaš neograničen budžet, a na ovom sajmu da je. Znači, ne van ovoga. Znači, danas šta si vidjela, dođeš, nimaš unlimited para, ovo bi kupila. Pa ne bi nešto sad najskuplje, sigurno. Da, možda onog GSX-a. Onaj Suzuki Blaž. Da. Da, sve više sam ga zagledala. Gde god da stanemo, meni je pogled. On te gleda. Beža, da. To, koliko je on beše, ne, to ne znam. Mislim da... Sad nemam pojma. Mislim da je ispod 10.000. Da, ali dobro, to je do 10, mislim da... Da, to je okej skroz. A vozim Honda CB 500X. I zadovoljna sam s njom. Vrati, taj motor je fantastičan. Da, ja mislim da mi žene trebamo motor da biramo kao muža, znaš, da mora da bude pouzdan. Da me sluša. I tolerantan. Da prašta početničke greške. To. Da, a ova Hondica je super. Ja sam je kupila prošle godine u julu. Do kraja sezone sam izvozila nekih 3000 i nešto kilometara, pretežno sama. Što po gradu, što negde malo okolo Beograda i zadovoljna sam. Znaš da sam ja razmišljao kupim CB 500X. Znači, ne, a sad sam već kapiram. Ali onaj NX 500, evo, tvoje mišljenje me zanima. Ti voziš CB 500X, meni je... upropastili su ga. Da, ne znam što su mu uradili. Mora da je bio pod dejstvom alkoholata ili... A ne, oni su, ja mislim, hteli da naprave nešto poput Transalpa, ali baš su... Nije ni ovo ni ono. Sad nije ni ovo ni ono, ne znam šta je, da. Meni se ne sviđa. To nemam pojma, šta sam još hteo da prođemo... Ali super mi je, na primjer, ona varijanta kod NCA što ima, što mu nije rezervoar ovde. Mi žene svašta možemo da stavimo unutra. To bi mi dosta značilo. Top. Mislim, nama to nije mesto za kacigu. Svašta, to ti je dodatna torba. To. Uglavnom, ljudi, hvala vam što ste pratili Ramizovo i Draganino putešestvije po sajmu i hvala Dragani još jednom što je, kako se zove, bila asistent moj danas da mi pomaže oko snimanja. Ako ste uživali u klipu, lupite like, subscribe, šta god i pišite u komentaru šta je vaše mišljenje o svemu što smo mi rekli i generalno o sajmu ako ste ga posetili. I za kraj hoću ti da možda kažeš neku odjavnu poruku ako imaš, ako ne, gasimo sve. Gasimo i motore. Pa ja samo želim da pohvalim tvoj rad.
Čekaj da izađe. Pa ne dobro ili seci ili kako god, ali radiš to vrlo umereno, odmereno, dovitljiv si, vrlo si spontan, rečit, tako da meni si ti potpuno drugačiji od svih onih motoblogera koji postoje na našem tržištu. Tako da ostani takav i verujem da ćeš biti prvi na lestvici. Hvala ti puno, baš mi je drago da, ne znam, sad sam se zasramio skroz, ali kako se zove, hvala ti puno, baš mi je drago i nemam šta drugo ti kažem, osim potrudit ću se i siguran sam da ostanem takav. Tako da...